Ivek posljednje tri danas imamo Minecraft Skywars na Minecraft treća epizoda. I kit ko ću uzeti Destructor. To je važan kit. Jedna slika s tim kitom. Jedna slika. Destruct, no. Da, dobro sam se setio da reloadam čankove. I sada, ne, dva se slika. Screenshot. I Destructor kitinja, zašto ga nekako patuje zbog škole i zato što mi je kompjuter bio loš, vadio sam sistem i još nešto. Zbog neta glupavog, tupavog, smotanog neta koji mi sada valjda dobro radi. Ovako. Idemo ovamo. Valjda me niko ne gađa, to je cool. Yes, idemo brzo do centra. Inače ova mapa je jako velika. Ja mislim da je najveća mapa. A, da, ako baci dobro. Ne! Okej, nemojte misliti. Okej. No, prije gdje mene. O, stvari. Da, onda ovako. Okej. Evo ga, biser bespući, biser bespući. Spiral. Okej, eno ga tamo lik jedan koji je vrlo jaki. Jako će biti teško protiv njega se fajtat. Okej. Će vrlo jak i bit će jako teško. Jes, prošao sam. I okej, bit će bespuće i iskoristit ćemo to onda da bi killnuli ovog lika. I on iznad smo ga napali i on ima diamond mač i pustit ću ga da me udara dok ne dobijem. Okej, i ajde brzo uzmemo supicu da se regeneriramo i evo to je taj kit. 3 mač uzet ćemo i odjel ovako malo jače. Sam challenge. Ole, i onda vam ovako TNT i ovamo ovo. I okej, ja nisam toliko dobar sa ovim glupostima. Ali vidite kako je cool kada sve pada. Tako je dobro kada sve pada. Okej, kill, yes! Yes, killnuo sam ga, okej. Yes, evo ga, to mi treba. To mi kaži. Okej, ovako, evo, iron patikice. Okej. Ne mogu da dobijem ovaj moj Enchant kit. Okej, brzo pobacaj ove sve stvari. Brzo. Ne, strel sam bacio, ne veze. Moram brzinski to odraditi. Okej, lik je enchanta, uspio da enchanta mač. I okej, ja sam pokupio taj enchantan mač i pobjegao sam. Okej, ja sam se još malo izgleda partija trajati jako kratko. Pa da, bilo je očigledno. Jer sam pocijepao onog na clean up, to jest nije baš clean up, ali slično neko clean up. Clean up, oh no, brzo TNT, yes, yes, pobjegao sam. Yes. I sam. I okej, dođi sada te vidim. Dođi sada ako smiješ. Please reci. Ne. Okej. Oh, what the fuck. Lik će sigurno da se briđe do centra, okej.
idemo ovamo, idemo TNT i on mi je najbliži. Please da stane tu, ne, okej, zombi. Ja sam uplašio. Okej, ajde, idemo ga kill sam ga. Okej, ajde, polovimo još ovog zombija, ovako. Okej, ovaj je smotan, da imamo koga još imam. Okej, evo ga još jedan. Okej, ovaj kit naš ni ne koristim. Još, da lik. Lik je tamo gore, sigurno mogu se kladiti. Okej. Ne, eno ga on, okej. A malo da znezam, još jedan TNT. Brzo. Okej. I... Oh no, my kit domination. Okej, my kit domination. Idemo sada... šta će radimo sa njim. Čekam još jedan TNT. Čekam još TNT, okej. My kit domination. No, bacio sam žuče, no. Okej. Ovako. Zašto jedan? Sad im nešto, okej. Sad im da je lik pobjego. A ne znam tačno gdje je, ali sigurno ima još nekog sa ove strane. Okej. Ovo mi je najbliži ovamo, 40 blokova. 23, pa gdje si kukavica jedna? Okej, sigurno je on, tu ostao sam samo ja i on. Ojej. Pobjegao je negdje kukavica mala. Okej, tačno tamo je. Da ja polovim ovo da vidim dalje baš tamo. Da vidim gdje se krije bezobraznik, okej. Imam TNT, što je jako cool. Tu je jedan blok. Kako se on nije pulpao, a? Okej, evo ga. I... nju. Idemo sada. Ajde, šta se fajtam s ovom 2 dana i 3 noći, okej. Okej. Okej, ajde, sada te vidim bezobrazniku jedan, ti ćeš meni tu da se kriješ. Okej. I evo ga lik tamo i... ja da će sam da padne dole jer ovo će mu se urušiti uskoro, jej. Ja ću staviti ovdje i naravno 5, 4, 3, 2, 1. No da, I TNT. Please, yes TNT. And now. TNT će ga čeka, iznenadit ću ga tako sada lijepo. Okej, please padni. Ali kvam gada s bubom. Ok, moću malo i ubrzati ovaj delić. Evo još streljča. Evo još strela. Idemo ovam ponovo na centar. I uzeo sam. Oh no. Oh shit. Oh no, loš sam bacio. Bacio sam jako loše. Ne, brije. Pa trebaš da crkneš ti još malo, crknut ćeš ti. Ne brini se ti. Ne brinem se ja za njega. Doći će on dole. Skakat će on dole. Okej, ostavi na onom malom delu i sigurno će skočiti dole. Okej. Ajde, please. Predator gay. Predator.
Ne, nije fora, aha. A on ne može da skoči. Ne razumijem kako će on da skoči. A, gledaj ga. Ja znam šta hoćeš. Ok, jajca i badale i sa krampom i vin. Ok ljudi, to bi to bilo što će ovo epizod. Izvinjam zato što je bila kratka, ali vidimo se nakon od narednih epizoda. Ćao!